Ovaj deo emisije je, kao što znate, posvećen tome da utvrdimo da li je nešto trač ili istina. Je li to za vas iznenađenje ili nije? Da idemo mi. Bolje. Ništa se ne bojite, samo se držite istine. Samo se držite istine i sve će biti u redu. Živeli. Ivana, ćemo da počnemo? Naravno da da. Hvala, Ivana. Pucaj. Evo ovako. Ima jedan trač za koji treba da utvrdimo da li je to se stvarno desilo ili nije. Ajde, izvolite. Pre nekoliko godina je izašlo u jednim novinama nešto što si ti rekla. E sad, vidjet ćemo da li je to bilo ili nije bilo. Dobro. Uvek sam bila feminiskinja. Uvek su mi ženska prijateljstva važnije od dečke ili muže. I dalje mislim da ženu muž može da ostavi, a prava prijateljica nikada. Međutim, imam preko 30 godina i ni približno nikog koga bih mogla da nazovem pravom prijateljicom. Ove iz djetinjstva su se poudali, preselili, ne javljaju mi se. Imam dečka koji me obožava i bojim se da ću biti sama na svetu. Nikad to nisam rekla. Ja u svom životu više drugova imam nego drugarica. E, to nisu moje reči. A onda, posle par godina, skorije vreme, vi kažete, kao bivša feministkinja, samo ću reći da to nema veze sa životom. Sasvim sam zadovoljna svojim pravima i ne osjećam se kao inferiorna vrsta. Znate zašto sad ovako pričam? Jer sam se potrudila da dobijem više. Zato poručujem devojkama, prestanite da se žalite i uradite nešto od svog života. Ovo nije namenjeno svim ženama, nego onima koji će se sami prepoznati. Nisu moje reči. Nisu moje reči. Ja u svom životu imam 5 dobrih drugarica i imam više drugova nego drugarica. Zaista, proverim. Više se, naravno, družim kroz život i kroz posao, više se družim s muškarcima i bolje funkcionišem sa muškarcima. Dobro, ja se nadam da je kamera lepo snimila tvoj govor tela i da je uhvatila razne pokrete, mimike. Nemam, ja stvarno nemam. I ono što ćemo kasnije utvrditi, da li je govor tela odao da je ovo bila istina ili laž. Može, zato što ja stvarno nemam puno drugarica, imam 5 dobrih drugarica i imam brdo dobrih drugova, a to nisu moje reči. Hvala, Ivana. Molim. Jel mogu ja sad da krenem sa jednim tračom? Ivana je probila led, a sada ćemo da pričamo malo na temu kocka kao bolest adrenalina. Jel prepoznaješ tu nešto, tebi poznato nešto vezano za kocku, za strast, za adrenalinom? Adrenalin jeste, ali kocka, mislim... Ne. Vidi, negdje sam pročitala da ste počeli da kockate na poker aparatima u 7. razredu osnovne škole. Ne. Kaže, tokom školskog odmora uvek je neko od starijih išao da uplati tiket umjesto tebe. Odvajao si par od užine koje si dobio od roditelja i jedva si čekao da napuneš 18 godina kako bi samostalno mogao da igraš na aparatima za rulet. Za tebe kladionica spora, aparati ti daju adrenalin. Ne, to nije istina. Ja se inače školujem u Sloveniji i to ne daju mladoletnima da... Srce moje, naravno da nije istina. A kako će biti istina, Zdrimona? Ivana, zahvaljujem se i tebi. Sve su ovo bile izmišljene vesti. Skinete se interneta. Znam šta kažu. Jel dobro, bilo... Top, ali mislim, joj... Ništa od toga nije tačno, sve je ovo izmišljeno. Ja inače sam strogo protiv toga, protiv kocke i to. Adrenalin jeste, ja sam inače volim adrenalinske situacije. E sad nam kaži, kao neku korpicu želja, šta bi stavio u korpicu želja vezano za neke skorašnje aktivnosti koje želiš da ostvariš, da nešto sebi priuštiš što odavno želiš? Jeste. Pa često pričam i mojim prijateljima i mojima u kući da... I kad se vozim autom i vidim padobran i ono sve, imam tu neku želju da adrenalin taj osjetim, da se bacim sa padobrana. Zadnji put sam bio u Budvi na more i onako ležim na plaži i vidim neki padobran veliki ono i da li da idem, da li da ne idem i sad bio moj tata sa mnom, kaže nećeš. Ja reku hoću, nećeš, hoću. I onda uzeo sam skuter i išao da se vozim skuterom i to je nešto, ali... Hoću da ispunim tu želju. Padobran je sljedeći. Da, padobran je sljedeći. Kad skačeš s padobrana? Pa... Do kad si zacrtao taj cilj? Sigurno skoro.
sigurno skoro ljeti, ne može zimi, bolje da osetim taj feeling bolje. Hoćeš da nam pošalješ snimak kad budeš to uradio? Može, može. A ja ću može. To povezati sa profi. Može. A upravo posle leta vidim na Instagramu da me dodala neka ekipa iz Budve sa padobranima koji organizuju. Znaj, to je rekao sad kad sam kući. Ali bit će prilike ako Bog da i to je to. Moj drugi je profesionalni padobranac, radi u Americi, ušao je u tih nekih USA 200 državnih nekih padobranaca, ne mogu da znam, i radi obuku padobranaca, tako da ću te povezati sa njim, pa kad bude želeo. Može, može. Ali snimak da ne pošliš, ekskluzivno, ono kad se sve trese i kad ti ječiš. Moja kuma je sa 3000 metara skočila. Svaki čas. Da. Svaki put završimo ovaj deo sa jednim onako lepim komplimentom, a to je pitanje za vas, molim vas, recite mi, koji je najdraži kompliment koji ste dobili i od koga ste ga dobili u životu? Pa ne znam, komplimenta ima raznih, ali da si dobar čovek, to je negde najbitnije. To je najlepši kompliment, da si dobar čovek, da si human čovek, da... A takvi ste dobili dosta, jel da? Pa, ne znam, tretiraju me tako i da jednostavno kažu ona dobra žena, ona dobra majka. Tako da... To je najdraži, jel da? Za mene Menila? Da je sad. Ona je dobar pevač. Dobro, ima još nešto. Sigurno imaš tako nešto. Tako je, dolaze, najviše komplimenti dolaze oko pevanja, ali i to da sam i skroman i prizeman i to je sve što mogu da kažem. Svi smo pored Bogom isti. To ti je najdraži, jel da? Tako je. Hvala puno. Hvala vam. Divni ste bili. Hvala.